Godini tenis se važni za novogodišnji paket. Ojdov si kupiv od Svislihon. Da vidimo što ima. Smokcinja. Napolitanki. Neko si čokolado Darija, nego znam. Euro krem čokolado. Resančilje. Grizničilje. Darija druga čokolada. Plus, nevažno. Čokoladce. Laviju vam je poznato kako što vam tam više uvo. Fajn, pojma nemam što. Ne znam. I bonito. Generalno proizvodiš ga.